Nedelja je tu negde oko 11:30. Jeste da možda nije dan za ovo što hoću da uradim, ali od uvek mi je to bila želja i kad sam počeo da radim tamo u Radio Pirotu, uvek sam voleo se srećem s običnim narodom, da razgovaram sa njima, da ih pitam kako im je. I ja sam za mnoge od nas takvi kako sam ja bila pravi izazov. Da, mnoge novinare koji ne vole ovde da sraćaju, da im je to ispod novinarskog, da tako kažem. Ne, ovde je ono što je najinteresantnije, ovde razgovarate sa običnim svetom i odavde šaljete poruke onima koji možda žive teže, gore ili ko zna možda bolje od vas. Nedelja prepodne, evo krećem na pijacu. Nešto treba da kupim, ali ne toliko koliko me vukla želja da konačno sratim. Subota je velika gužva, zbog toga sam krenuo sad. Evo idemo.